kojom kažeš? Naravno da da. Ne vjerujem. Tako je, ja mogu izaći sa bilo kojom curom. Tvoja bi cura bila oduševljena da to... Ha, jako smiješno. Tvrdiš da nema djevojke koja bi ti odoljela? Hoćeš vidjeti? Da, želim. Može. Napravit ćemo okladu. Ja ću ovdje izabrati neku curu i ako ne pristane izaći s tobom, kupit ćeš mi par novih rola po mom izboru. Može. Dobro, sada samo treba pronaći tu tvoju srednicu. Pusti me da malo biram. Ona. Koja? Trebaš postići da Luna izađe s tobom van. Sporazum važi? Dogovoreno. Sad ću je odmah pozvati van. Odlično, okej?